Pa rekla bih iz nekoliko razloga. Prvi razlog je svakako taj što taj proces traje tako dugo i ne naziramo se kraj. Drugi je taj što se stalno menjaju kriterijumi ili šta je ono što vi treba da uradite da bi napredovali dalje. I daću vam najkonkretniji primer. Mi smo ispunili sve što je potrebno da bi se otvorio klaster 3 koji se tiče ekonomije i konkurentnosti u našim pregovorima sa Evropskom unijom. Dva poslednja godišnja izveštaja o napretku, Evropska komisija daje preporuku svim državama članicama Evropske unije da otvore, daju saglasnosti da se otvori klaster 3 i da se konstatuje da je klaster 3 otvoren, što je nama izuzetno važno i to se i dalje ne dešava. Umeđu vremenu je počeo rat u Ukrajini. Dakle, kada smo mi ispunili sve što je bilo potrebno za otvaranje klastera 3, nije postojao rat na evropskom kontinentu. Umeđu vremenu počinje rat u Ukrajini i menjaju se u stvari zahtevi. Sada se čuje da je jedan od zahteva taj da se uskladi naša spoljna politika sa spoljnom politikom Evropske unije, što pod jedan nema nikakve veze sa klasterom 3, pod dva bi bilo retroaktivno i pod tri takođe je suprotno okviru našeg pregovaračkog procesa, zato što pod tom okviru vi treba da se uskladite sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije u trenutku kada postanete član Evropske unije. Tako da se stalno se menjaju dakle, ti ciljevi, kako bi se na engleskom reklo, moving goalposts. Stalno se pomeraju te stative tog gola u koji vi treba da zabijete loptu. I to je nešto što svakako frustrira ljude i mislim da takođe svi naši građani vide šta se dešava u regionu i kako je prošla Severna Makedonija, čak i nakon što su promenili ime, nisu mogli da dobiju ni datum za početak pregovora, kako se uslovljava Albanija, tako da mislim da to sve doprinosi euroskepticizmu. Sa druge strane, kao što sam i rekla na panelu, mislim da je to apsolutno najbolje mesto za Srbiju, dakle članstvo, punopravno članstvo u Evropskoj uniji, najbolje mesto za Srbiju i mislim da je takođe to u interesu Evropske unije.